Već šestu godinu za redom učenički timovi iz srednjih škola iz Novog Sada imaju priliku da osmisle ideje koje se odnose na unapređenje njihove škole. Reč je o programu participativnog budžetiranja Uključi se, pronađe rešenje koji sprovodi OPENS uz podršku Gradske uprave za sport i omladinu Novog Sada. Tim povodom naša gošća je Aleksandra Ilin iz OPENS-a. Aleksandra, dobroveče i dobro nam došla. Dobroveče, hvala što ste nas pozvali i hvala što prepoznajete mlade kao relevantnu temu za vaš program. Evo za sam početak da nam kažete šta podrazumeva participativno budžetiranje, da objasnimo našim gledaocima koji se možda prvi put susreću i slušaju jednom takvom programu. Jeste, malo je rogobatan naziv, ali zapravo kada onako skinemo te neke formalne reči, to je zapravo mehanizam koji nam omogućava da kao građani učestvujemo kontinuirano u donošenju odluka u našem gradu, u sredini, pa i na nacionalnom nivou. Prošle godine u sklopu programa pobednička ideja bila je uvođenje besplatnih uložaka u Karlovačkoj gimnaziji. Ideja je primenjena. Da li je opstala? Jeste, da, to je jedna od pobedničkih ideja, s obzirom da svaka škola zapravo dobija svoju pobedničku ideju. Negde prepoznata vrlo i vrlo prihvaćena zapravo i od zajednice, s obzirom da su učenice koje su predložile ideju zapravo uz podršku svojih profesora ostvarile čak i privatne donacije koje im omogućavaju i pored ovih sredstava koje dobijaju od OPENS-a i od grada da kontinuirano rade na svoje ideje. Koliko su generalno srednjoškolci zainteresovani za takvu vrstu programa i pogotovo u današnje vreme kad je možda mobilni telefon zanimljiviji od nekog učestvovanja u korisnom radu? Tako je, za sebe i svoje okoline. Tako je, da. Mlade nekako, ja bih rekla, svi koji radimo sa mladima, onako neopravdano prati taj glas da su nezainteresovani, a zapravo sami dokazuju svakog dana da su prilično zainteresovani za ono što je njima važno. Tako da negde mislim da su prilično brojke koje sada u poslednjih 5 godina ostvarujemo kroz ovaj program, to je nekih 15.000 mladih srednjoškolaca koji su na neki način učestvovali u ovom programu, dokaz da oni zapravo jesu prilično zainteresovani i da vole da učestvuju. Možda je sad to negde da obrnemo tezu i da pitamo se da li mi možemo da pratimo njihovo interesovanje i ponudimo im ono što zapravo njima znači. Hajde da kažemo još neke ideje koje su bile aktuelne prošle godine, osim te uvođenje uložaka, medicinskih uložaka, dakle u Karlovačku gimnaziju. Tako je, da ja ću se poslužiti papirićem, naravno, da niko ne ostane, da se ne spomene, ali 9 škola je učestvovalo prošle godine u ciklusu i to je saobraćajna škola Pinki, Karlovačka gimnazija sa higijenskim ulošcima, saobraćajna škola sa klubom za učenike, koji se zove klub Pinki, gimnazija Laza Kostić sa Lazinom kućicom, koja je zapravo jedan novi vid učionice na otvorenom, elektrotehnička škola sa kutkom za putnike, sama reč i kaže, mašinska škola koja je odlučila da napredi svoje učenje tako što će obezbediti pametne table, poljoprivredna škola koja unapređuje sekciju za sportsko konjarstvo, Bogdan Šuput škola isto sa đačkim kutkom i đačkim klubom, škola Milan Petrović koja će opremiti računarskom opremom svoju prostoriju u kojoj inače rade informatičke stvari i srednja stručna škola iz Iriga koja će zapravo napraviti i ormariće za učenike. Interesantne i korisne ideje i ono što je takođe interesantno jeste da ovaj program ima međunarodni karakter. Šta to znači za sve učesnike? Tako je. Ovog puta učesnici su dobili još 2 dodatne pobedničke ideje koje su srednja škola iz Iriga, ormariće za učenike i gimnazija Laza Kostić, koja inače nije na lokalnom nivou pobedila, ali na internacionalnom jeste škola za sve, koji će na leto ići u Rumuniju da zajedno sa svojim vršnjacima iz Rumunije, Litvanije, Slovenije i Portugala razvijaju svoju kreativnost i unapređuju dalje svoje škole. Hvala Aleksandra, najlepše. I evo za kraj da kažemo da novi ciklus počinje od septembra, pa svi srednjoškolci koji žele da se prijave mogu to da učine. Tako je, sa novom školskom godinom krećemo ponovo. Hvala najlepše. Hvala vama.